urednici televizije Mlava Medije i emisije Fokusiranje, evo nas naravno u još jednoj prilici da svima vama poželimo dobroveče i dobrodošlicu, nadam se u još jedno onako lepo i zanimljivo izdanje vaše i naše emisije. Ovaj put smo tu, u Petrovcu na Mlavi, sa ciljem eto da napravimo jednu priču o nečem što se eto nama kao ljudima koji realizujemo ovu emisiju učinilo kao moguće zanimljiva tema i nešto što bi moglo, eto recimo u ovim jesenjim i zimskim danima koji su pred nama da vam posluži kao eto neki pokazatelj gde biste mogli možda jedan deo svog slobodnog vremena, za koje pretpostavljamo dakle da ćete ga u danima koji su pred nama imati, onako na jedan lep i kvalitetan način da utrošite. Ja pretpostavljam da već po ovim kadrovima koji su ovde oko mene naslućujete gde se nalazimo, a ja ću to ovako sad i glasno reći, nalazimo se u prostorijama naše Petrovačke galerije Krug. To je nekadašnji foaje, znači našeg Petrovačkog bioskopa Delo, pretpostavljam da svi znate gde se to nalazi. I povod našeg večerašnjeg gostovanja u ovom ambijentu je, znači, aktuelna izložba minijatura, minijaturnih slika, komada nakita i svega ostalog, čućemo u ostalom o čemu se sve ovde radi. Majdan Art, tako je, to je naziv izložbe, a povod, sve to je nekako u sklopu ovih dana obeležavanja, znači oslobođenja opštine Petrovac na Mlavi. Bilo je tu i koncerata, i folklornih igara, gostovanja pozorišnih grupa i svega ostalog. Jedan, dakle, segment obeležavanja ovih dana je i ova izložba. Naravno, sagovornik koji se na neki način podrazumeva kada je u pitanju likovna umetnost i galerija Krug je moj vaš večerašnji gost ili domaćin, imajući u vidu da smo mi ovoj gosti, gospodin Dragan Milosavljević. Dragan Milosavljević, akademski slikar, profesor, znači u našoj, pa i direktor u Petrovačkoj gimnaziji, a sada sekretar Udruženja likovnih umetnika Petrovac na Mlavi. Dragane, dobroveče. Eto, po ko zna koji put, mislim da i ne treba nešto posebno da te predstavljam, gost je emisije Fokusiranje. Dobroveče i hvala što se odazvao pozivu da eto napravimo neku priču i o ovoj. Mislim da je ovo prva priča baš konkretno o galeriji Krug. Jeste priča, hvala i vama što ste našli vreme da posetite galeriju Krug u sklopu svega ovog što ste rekli. Inače, ovo je šesta međunarodna izložba koja nosi naziv Majdan Art. Otvoreno je 3. oktobra i u sklopu dana proslave oslobođenja grada Petrovca. Ovo je stvarno velika međunarodna izložba, može se reći mini olimpijada sportskim rečnikom, velika izložba malog formata. Naime, ovde na ovoj izložbi učestvuje 32 zemlje, svet umetnici iz 32 zemlje, od Australije, Japana, Argentine, SAD-a, Kine, Rusije, Hrvatske, Bugarske, naravno Srbije i da ne nabrajam, negde oko 350 umetnika sa 400 radova, odnosno 500 i nešto je izabrano, mada ovde nije prikazano svih 500, jer nisu mogli da stanu ovde. Su zastupljene slike malog formata, crteži, akvareli, u isto mozaici i u isto vreme skulpture malog formata i dizajn nakita, pošto, ovo moram da kažem, ovako veliku izložbu, a možete zamisliti da sve te ljude treba kontaktirati, da ove slike treba primiti, selektirati, postaviti imenu i tako dalje, jedan ogroman posao. Sve to radi gospodin Zoran Mitrović, moram da kažem, iz našeg kraja koji živi i radi u Majdanpeku sa svojom suprugom Gocom Mitrović i stvarno oni zaslužuju svaku pohvalu za jedno ovako angažovanje. E sad, dragi, znači, ja se izvinjam. Da završim, izložba je bila pre ovoga u Majdanpeku, a zatvara se sada u petak, popodne, i odmah u subotu putu u Beograd. Što znači sam naziv Majdan Art? To na neki način vezuje za taj kraj koji pominješ. Za grad Majdanpek, art, umetnost, ajde da kažem, Majdanpečka umetnost. Inače, ovo je u sklopu njihove
još veće i duže manifestacije. Ja mislim da ona traje 12 godina i možda još i pre. Vezano je za dizajn nakita, znamo da je nekako tamo da, bio. Da, da, Zlatara ima Zlatara ta priča. I da je nakit bio aktuelan tada i sada je aktuelan, samo, nažalost, manje nego što je pre. Pomenuo si tehnike, pomenuo si znači akvarele, crteže, grafike, da li mozaike, i tu pretpostavljam da nema nekog ograničenja, da li u nekom tematskom smislu, u smislu motiva, postoji neko ograničenje autorima ili tu je neka sloboda? Ne postoji ograničenje što se tiče motiva i tema, samo postoji ograničenje formatu. Pa koji je format, recimo, tu maksimum kad se uradio minijaturnim Pa evo to je ovaj koji se vidi sad, recimo da je to 20 puta 15, tako nešto, otprilike, ne znam za tačno, nisam dobro, da, da, ali to je to, otprilike, da. I one su sve uramljene i... E sad, nešto si još pomenuo, vezano je za termin. Izložba je otvorena 3. ako se malo lepo zapamtio, 3. oktobra je bilo otvaranje i zatvorit će se... Sada će se otvoriti 23. 23. Naši gledalci će emisiju premijerno imati prilike da gledaju u utorak 20. znači, tako da, eto, poštovani gledalci, pri kraju smo negde ovog termina, pa iskoristite ova preostala 3 dana i obavezno svratite, ovo je zaista vredno da se pogleda. E sad, ajde nešto, Dragane, pomenuo si koliko je to bilo komplikovano i teško, nešto malo o samoj organizaciji ove izložbe, kako je to, kad je uopšte došlo do ideje da bi se to kod nas moglo organizovati i kako je sve to teklo? Pa ova izložba je bila, znači, prošle godine, isto takva izložba, naravno drugi radovi su bili u pitanju, i prošle godine je počela saradnja i nadam se da će se uspešno nastaviti i sledećih godina. Oni, sva njihova organizacija, ovde je samo, da kažem, bila naša tehnička pomoć u postavljanju slika, mreža i organizacija samog otvaranja. I ono što sam ispustio da kažem, deo radova, skulptura su izložene u biblioteci Đura Jakšić, ovde u gradu. I ono što mogu da kažem, izložba je izuzetno posećena, naročito što mi je drago, naročito od naših učenika, evo danas su prosto defilovale osnovne škole iz naših mesta, iz sela, onda iz grada su dolazile deca iz škole i građanstvo isto je jako zainteresovano, srednjoškolci su ovde svraćali, tako da je izložba izuzetno posećena i jedna od najposećenijih izložbi od svih koje su organizovane, a verujte da se izložbe ovde jako često organizuju, da ne kažem mesečno jednom, ako ne i 2 puta. Thank you.
Nalazimo se u prostoru Galerije Krug. Ja sam već pomenuo u onom uvodnom delu emisije da mi praktično imali smo razgovore u nekoliko prilika, bilo da je u pitanju bila škola za talentovanu, darovitu decu, likovna škola, slikarska škola, bilo da smo neke druge priče pričali. Ajde malo da ispričamo neku priču o samom ovom ambijentu. Od kada postoji Galerija Krug, kako je došlo uopšte do izbora, odabira ovog prostora i kako si ti na neki način zadovoljan ovim dosadašnjim radom? Jer pominješ ovaj poslednji trenutak, znači neke momente posete, saradnje sa školama i tako dalje, ali kako je sve to teklo nekako od početka, neka kraća retrospektiva? Galerija Krug postoji od 1. juna 2013. godine i ono što mogu da kažem, ona je u sklopu udruženja, odnosno organizacije Udruženja likovnih umetnika Petrovca. Znači, samo udruženje postoji 10 godina, ovo mu je 11. odnosno bit će sada 11. jubilarna 11. jesenja izložba likovnih umetnika i udruženje postoji 11 godina. Naime, udruženje koje je postojalo, da tako kažem, bez galerije, ja sam bio predsednik tog udruženja, a posle je preregistrovano i udruženje postoji zajedno sa galerijom, koju rekao sam kad je otvorena, i ono što se desilo, što je važno istaći, udruženje, da kažem, ima u svom nazovi nekakvom vlasništvu galeriju, ono rukovodi radom galerije, a galerija je u sklopu bioskopa Delo, bioskop Delo je u sklopu kulturno-prostornog centra, a sve nas, da kažem, finansijski, uglavnom pomaže, odnosno finansira lokalna samouprava. I galerija je otvorena sa velikom, odnosno sa izložbom Udruženja likovnih umetnika, i ona je otvorena u čast dana proslave Dana opštine u junu, a u septembru opet u sklopu proslave Dana oslobođenja smo imali veliku internacionalnu izložbu gde je učestvalo, bilo je prisutno 12 umetnika iz, naravno, 12 država sveta. I ja bih sad iskoristio priliku da kažem koja su to sve značajna imena bila, imena i, da kažem, važne umetnice. Recimo, meksički slikar je predstavljao državu Meksiko na svetskoj izložbi slikarstva. Onda, turska slikarka, Ozembek, čini mi se, je pre toga izlagala na Kraljevoj akademiji u Londonu. Onda ovde iza nas je stajao američki slikar Steven Kerner, koji je, njegove su slike po muzejima, svete, institutima raznim, iako sad ono još zanimljivo gledalcima da kažem, da se njegove slike prodaju po Americi i po svetu po 100.000 dolara. Znači, ta slika koja tu visila i bila možda ima jednu takvu vrednost. Onda je bio nemački milijarder Nikolas Hip, odnosno njegov otac je proizvođač onih čuvenih igrački za decu, a sin umetnik, slikar. On je bio predstavnik Engleske, Ukrajine. Onda smo ovde imali umetnika sa Kube, koji inače živi u Londonu, a ono što je interesantno za njega, njegov otac je najbliži saradnik Fidela Kastra, ali on se ne slaže s tom politikom, pa je otišao i Londonu je. I tako da je to bila jedna svetska izložba, i ta, sa tom izložbom smo, ne samo što je bila objavljena u mnogim medijima, čak smo bili i u emisiji Žikina Šarenica, ako sad to posmatramo kao neku emisiju na velikoj nacionalnoj televiziji, sa velikim uticajem i velikim obaveštenjima, da kažem, iz raznih oblasti. I ono što je interesantan, jedan prilog koji je bio na Žikinoj Šarenici vezano za galerije i za izložbe,
Tog momenta kad su bili njihovi reporteri, bili su gosti u galeriji osnovne škole iz Velikog Laula. Znači, galerija je bila puna učenika sa profesorima i direktorka škole, koju sad moram da istaknem, koja je takvu dobru izjavu dala o potrebi učeničkoj poseti galerijama i onome šta oni mogu u galerijima da vide i da im bude podsticajno za njihov likovni razvoj. I pored toga je bilo još mnogo, ali možemo dalje u nastavku razgovora, još mnogo uspešnih i svetskih, da kažem, internacionalnih izložbi i naših domaćih, na kraju kraja ovde redovno izlaže i udruženje likovnih, pa i mi smo, mi smo nekakva likovna sila, da tako kažem, mi iz opštine Petrovac, i mi izlažemo redovno svakog proleća i svake jesen imamo dve godišnje izložbe, i da ne ispustimo, imali smo čak Petrovac grad pamti tu akciju za Milene prve korake, imali smo i uspešnu aukciju slika, gde su umetnici dali svoje radove da se prodaju za njeno lečenje u Americi i ostvarili smo 105.000 dinara koje smo uplatili na račun Male Mile. Kad pričamo o ovom prostoru, Galerija Krug, ti si od samog početka ovde na čelu iste. Pre toga, naravno, pretpostavljam da je i tvoje profesionalno znanje, znači zvanje akademskog slikara, činjenica da si kao profesor radio u gimnaziji i bio direktor i da je tamo postojao jedan onako lep i zanimljiv prostor koji je u vremenu pre, znači otvaranja Galerije Krug, bio eto kao neki prostor gde su umetnici izlagali. Pretpostavljam da je sve to negde, sva ta iskustva i svo to znanje da je koristilo kad se krenulo u ovu priču. Pa svakako, ovo jedna ovakva galerija je potrebna gradu, možda se kaže slobodno gradska galerija. Za, da kažem, njeno rađanje, nisam zaslužan samo ja jesam taj koji je nešto trčao levo-desno, išao kod ljudi kod kojih sam trebao da idem, ali i zaslužni kulturno-prostorni centar omogućio prostor od u sklopu bioskog dela, lokalna samouprava, predsednik Radiša Dragović, narodni poslanik, tako dalje. Znači, svi su oni učestvovali da se to nije bila galerija odmah, znači, da se opremi finansijski, da se uradi. I ono što je jako bitno, lokacija galerije je u samom gradu, na trotoaru, odnosno, da kažem, na zadnjoj tački bivšeg Korzoa, ako neko pamti Korzo, ima ovi koji se sećaju. I u odnosu na srednju školu Mladost, koja ima izuzetno odličnu galeriju, nesporno, ali ova je ovde, da kažem, na prolazu, u prolazu, i ovde više cirkuliše građana i dece i svega, nego tamo je više posvećena samo učenicima. I ovi koji baš hoće da se upute na samo otvaranje ili posle ove da vide slike. Moram da kažem još nešto, pored toga što je važno što grad ima ovo i ono što moram da istaknem, znači, neću da spomenem sebe, ali svi koji treba da učestvuju vezano za rad galerije, učestvuju i izlagačka aktivnost je intenzivna. Eto, desilo se da sam ja kum galerije, odnosno ja sam dao predlog i bio je raspisan konkurs, ja nisam hteo da ja budem tu neko ko će da baš naproti, da krsti, nego neko drugi. Međutim, niko se nije javio i ostala je reč Krug. Mislim, sad da ne obrazlažem zašto Krug. Krug se smatra najlepšom figurom kružnice, odnosno krug lopta, ako hoćete, beskonačnom harmonijom, zato što sve tačke jednako udaljuju od jedne iste tačke. Krug, znači, u tom estetskom smislu, ajde da krenemo nešto što je najlepše. I ono što je moglo još da se možda razmisli, Đura Jakšić i tako dalje, već imamo biblioteku Đura Jakšić, mi nemamo nešto slikara nekog i tako dalje, nekog bezva. Znači, to i ono što isto hoću da istaknem, mi imamo lep zaštitni znak, logo galerije, to je uradio, isto je bio konkurs otvoren, uradio je Čeda Stavrić, naš umetni dizajner iz Petrovca.
To je ta priča, znači, eto, u principu smo ispričali sada ono nešto što smo propustili svih ovih, koliko, eto, ima skoro dve i po godine koliko postoji galerija, otprilike smo ispričali neke najbitnije stvari vezane za... Možeš malo za, nešto o izložbi, molim. Ne, naravno ćemo, doćemo to, nego evo mene šta sad zanima. E pa, malo pre si pominjao priču da je, eto, galerija, i ta njena lokacija, mesto gde se nalazi tu, znači, na neposredno, pored, na, ili na ulazku u naš bioskop. Koliko je to doprinelo činjenici da te izložbe koje su, znači, u odnosu na one prethodne koje su bile postavljane tamo u holu Petrovačke gimnazije, pa sad ovde, a imajući u vidu da si ti učestvovao i tamo i ovamo u znači, realizaciji jednih i drugih, koliko je sad to doprinelo ta činjenica i ovako uopšte neke, da kažemo i naš medijski rad i sve ostalo, da se možda malo ta neka posvećenost izložbama, ono, malo uveća, da se popravi. Koliko si ti ovako zadovoljan posetama vaših izložba? Što se građana tiče, školama, saradnje sa školama su u redu, to smo čuli i eto, to u principu, kako sam razumeo, lepo funkcioniše. Pa ja sam zadovoljan, nisam, ne mogu kažem da sam ekstra zadovoljan posetama, ali sam zadovoljan i znajući kakve su posete u drugim galerijama, u drugim gradovima, i ako hoćete u Beogradu samom, ovde je posvećenost izuzetno velika, naravno na otvaranju budu prisutni pored lokalne samouprave i građani, oni koji su ljubitelji umetnosti, znači sa te strane mogu da budem zadovoljan. Ono što je, sad ako bi poredili ovu galeriju u odnosu na gimnaziju, rekao sam već, tamo na otvaranju bude publike, prijatelja, ono koji su pozvani, i postaje tokom trajanja izložbe, to bude samo po neki posetilac, učenici prođu, jednom su to videli i već onako gledaju to površno, ali izložba je samo praktično samo posvećena učenicima gimnazije i samo gimnazije, što je naravno dobro, nije ni to, ali da nije dobro, ali ovde ima veći krug posetilaca i imamo i muziku u galeriju, znači, mislim, stvarno, i čak šta više, mi smo pohvaljeni od strane, da kažem, ljudi koji su vezani za ovaj posao, i umetnika, i recimo, Vesta Todorović, naš likovni kritičar i žena koja učestvuje po mnogim izložbama našim u Srbiji i na otvaranju ovde izložba, ona imala projekat šest akvarelista, naših važnih šest umetnika koji se bave akvarelom. Ovde na otvaranju je rekla publici da nigde do sad nije srela bolju ekipu nego što je srela u galeriji Krug, koji su i pomagali da ona rasporedi, postavi izložbu. I umetnici sami smo, tako da mi imamo pohvale da to radimo perfektno. Jedino što nešto što ja mogu da kažem da je nazovi minus, ali to nije sa naše strane, od strane galerije, mi čak za ove svetske izložbe šaljemo pozivnice svim medijima po Srbiji, televizijama, novinama i tako dalje. Oni ne obraćaju baš tako mnogo pažnje na nas. Ne znam, verovatno zbog puta, zbog dolaska, zbog svega toga, tako da to nije baš, da kažem, nisam sa tim. Kolege iz ovih, znači, medija nisu onako ažurne. Da, pa da, ja i razumem situaciju, doći iz Beograda, kola, ne samo tu, nego i verovatno po drugim mestima, par puta sam pozivao našeg dopisnika iz Požarevca, on sve ima, da kažem, neki preči posao, da on, naravno, Požarevačko dopisništvo RTS-a pokriva koliko gradova oko Požarevca, Kučevo, ne znam, Gradište, Požarevac, Petrovac, i svuda ima nekakvih važnih događaja, gde će on i da stignu i kad i kako. Tako da, zauzeti, došao bi Dragane, ne mogu, i tako da. Dragane, evo,
malo pre smo pričali, znači, otprilike si dao neke najbitnije informacije za ovih dve i po godine, koliko postoji galerija, šta se sve tu dešavalo, koje su sve tu izložbe bile. Naravno, vratit ćemo se mi na tu temu, još ćemo jednom onako, možda malo detaljnije o svemu tome ispričati. Sad je negdje onako, već ulazimo u neki finiš godine, u kraj godine, druga polovina je meseca oktobra, ova aktualna izložba će ovdje biti još neka tri dana, ali tako, ako sam dobro razumeo, po onom premijernom emitovanju. Što je u planu za ova poslednja dva meseca, novembar i decembar? Rekao si da onako prilično... Pa imamo isto zgusnut program, imamo da moramo da ispoštujemo našeg Lalu Đorđevića, Đotolu, koji je, da kažem, nekako utrčava, ali mi nismo mogli da ga pomerimo, nego ćemo, odmah posle ovoga će biti on par dana, on je toliko i tražio. Posle toga će ići izložba udruženja našeg opštine Petrovac, likovnih umetnika. To je negde početak novembra. Da, bomo, početak novembra, pa ćemo naše da skinemo, privremeno da sklonimo naše, jer 1. decembra hoćemo da izađemo u susret, kao i prošle godine, našem odredu izviđača Mlava, on ima i projekat ekologičarenja, odnosno, da kažemo, ono što radi na temu zaštite životne sredine, što fotografije, onda likovni rado i tako dalje, imaće oni svoju izložbu nekoliko dana i tu izložbu sklanjamo i vraćamo našu, jer onda pred novu godinu, već tu ulazimo decembar, kraj godine, nije da postavimo neku novu izložbu, nego ćemo našu da završimo godinu sa našom i odmah u januaru idemo sa jednim jakom likovnom kolonijom i do duše program tek treba da napravim, ali imam najave i želje i važnih umetnika i tako da će sledeća godina biti još jača po likovnosti, po kvalitetu nego i ova sa izborom umetnika i imamo neke tradicionalne koje ćemo da imamo, koje se ponavljaju svake godine, samo su drugi radovi i tako. Pre nego što ustanemo malo da prošetamo, da onako, eto, damo na značaj i ovoj aktualnoj izložbi, da još po nešto kažemo o samom, znači, radu Galerije Krug, ono nešto radno vreme, ne znam da smo pominjali, kako obično radite, kad ljudi mogu da dođu da ovaj... Pa radno vreme radimo od 8 do 2 i popodne radimo tako od 5 do 8, 9, kako popodne, i radimo subotom od isto 9 do 1 i da kažem, treba više sati da bude otvorena galerija, a ima nas malo. Ne mogu da pokriju toliko radno vreme, ipak su velike broj sati, ali smo, da kažem, i po potrebi, znači ja, svaka škola, svaki direktor škole zna da, to je rečeno, znači samo vi kažete kad hoće da dođete, galerija će biti otvorena, da li je to u 6 uveče ili u 6 ujutru ili kad već, kako kome odgovara. To, ovo da ne ispustimo, kad su već deca u pitanju, i prošle godine, i pretprošle, i ove, nadam se, imamo svakog aprila PULS, odnosno prolećni učenički likovni salon, gde učenici naših osnovnih škola učestvuju i obično bude po 200 radova nam pošalju profesori, i stotinu izložimo ovde i ove dve godine unazad smo bogato, možda se kaže pod znacima navoda, bogato nagradili učenike. Prve godine, prethodne godine je bila tema isto volim prirodu jer sam deo nje tema, a ove godine u sklopu Gulinih dana, pošto smo i mi hteli da propratimo na neki način, imali smo temu scenska i pozorišna umetnost, odnosno se bave scenografijom i kostimografijom i izložba je bila isto u aprilu, a pre toga smo imali izložbu ilustrovana teatrologija Gulinog sina, koji se inače bavi umetničkom fotografijom, isto ovde, i to je jedna meni od
jedna od najdražih izložbi, to kad su učenici u pitanju, na kraju kraju i sam sam radio mnogo sa decom, tako da su mi ti radovi njihovi najslađi i trudim se stvarno da ih bogato nagradimo i u tome mi pomaže i predsjednik opštine Radiša Dragović i oni mi podeli nagrade na svečanom otvaranju. I pored toga, imali smo još dve internacionalne velike izložbe, što je stvarno za jedan grad ove veličine i ovih kapaciteta. Imali smo izložbu pet kontinenata, umetnici sa pet kontinenata ovde prisutni i ove godine smo imali, ja sam to u šali zvao, ta izložba Prijatelji. Imali smo velikog američkog grafičara Dana Allisona i ruskinju, odnosno slikarku iz Moskve, Natalija Baženova. Samo njih dvoje su bili, što je isto svetska izložba, jeli? Mogu da kažem da grafike tog Dana Allisona se prodaju po Americi po 20.000 dolara otisak. Neko da ovde smo imali stvarno i važne slikare i ono što isto bih hteo da istaknem, da ne ispustim, imali smo jako udruženje likovnih umetnika koja se zove Ras Art iz Beograda, to su isto važeći umetnici koji žive u Beogradu, nešto je van Beograda, to je bila jedna isto jaka i odlična izložba. Ajde sad da se vratimo na ovu izložbu. U pitanju su minijature, zaista slikarske tehnike, evo sad gledam od, ovako dok pričamo, od grafika, od, čak i čini mi se da i ulja nekih ima ovamo. Mozaika raznoraznih, zaista ima tu sve. Koliko je to specifična tehnika, koliko je to nekako drugačije raditi ovako minijaturni crtež ili sliku u odnosu na neke one velike formate, koji su recimo tipični, karakteristični za tebe kao umetnika. Ti više preferiraš, koliko je meni poznato, veće forme. Pa evo, ja mogu da kažem, prošle godine gospodin Zoran Mitrović mi lično uputio poziv preko jedne umetnice da makar ja ili neko iz Petrovca, neko iz udruženja, da pošaljemo rad. Jer stvarno nema smisla izložba. I prošle godine je bilo ovde kod nas u Petrovcu i ove godine i nemamo ni jednog iz Petrovca. Ja ne mogu, ja samo da uzmem ovaj akvarel pa da isečem tako mali, da bude što nije kako treba. Znači, sliku treba raditi malu od početka do kraja, ne iseći, napraviti isečak jedne veće slike. To ljudi koji imaju sklonost, ja nemam sklonost, ali ono što mogu da kažem za minijature, kada bi velike slike imale svežinu ovih malih slika, onda bi one stvarno bile velike. Mislim, velike slike velikog formata, čak mislim i na najveće umetnike svetske, kad bi one imale svežinu malog formata. Recimo, imate čuvenu sliku Teodora Žerikoa, koja je napravljena ono klasično, što bi se reklo, boli glava. Na uličnim rečnikom, boli glava kako je dobro, meduzin splav, brodolom i tako dalje. I ona stoji kao, ne znam, kao nekakva statua u Luvru i tako dalje. Ali sve skice koje ona napravio, koje su male i malo veće, su svežije, čini mi se i lepše nego ta slika njegovog. Kažem, one su samo male po formatu, po veličini. Znači, sveže su i velike, ali je to verovatno priroda i ljudskog uma i ljudskog oka i, da kažem, ljudske svesti, da mnogo lakše barata u tom malom vidokrugu nego na formatu, recimo, 3x3. Pa 3x3, pa trebamo merdavim da stignete do gornjeg ugla i ne znam kako već i tako dalje. Nekako i ovaj prostor je takav, ono, malo ovoj formi, onako, potpuno prilagođen. Dragane, ako nemaš ništa protiv, da mi malo prošetamo i da vidimo, onako, da pogledamo, da omogućimo i našim gledaocima koji nisu u mogućnosti, koji nisu do sada obišli, eto, da prošetamo malo i da vidimo, onako, možda da nam napomeneš, sugerišeš šta je ono na što bi možda neko ko se odluči u narednih par dana da obiđe ovu izložbu, na što bi mogao da posebno, recimo, obrati pažnju.
posebno u samom radu, ne pričamo o likovnosti. Mi imamo primjer nekoliko mozaika minijaturnih. Ptica, onda ovaj pejzaž sa vetrenjačom, kamera može da dobere, to je nekih 8 puta 8 cm. Pogledajte koliko zaista kako sitnih i boja kamenčića, koliko boja, kako su oni svi uredno složeni jedan do drugog, da to jednostavno, čini mi se, ovo je teže nego pisati mozak, nego hirurgu koji piše mozak, koliko je ovo teško. Postoji zaista tu tehnika, nekim pincetama, nekim... Pincetama se radi i ja sad u poslednje vreme počeo sam da se bavim mozaikom, do sad nisam radio to i sam znam koliko je to teško, koliko je, što bi rekao Zoran Mitrović, gospodin autor ove izložbe, pipavo da se radi. I ono što vezano za to, uradio sam dva mozaika, a nadam se Bože zdravlje do, verovatno možda i pre, ali svakako, sledeće jesen, sledeće godine, bit će ovde ispred ulaza u galeriju mozaik više od 6 kvadrata, od 6 do 8 kvadrata veličine, pored dva vrata, dva stuba, po metar široka, znači okolo vrata bit će mozaik ploče, na kojima će biti tematika iz našeg naroda, torba, voće, ono što je karakteristika naše kraja i našeg života. Da ne pričam sve o detaljima, to će vremenom da se vidi kad se budu pojavili. To što bih rekao, što se tiče minucioznosti u samom radu i ispravak. E sad, ovo drugo može, akvarel sa malim četkicama, rađeno ulje i tako. Zaista motivi, evo i sad dogledam ono najrazličitije stvari, od nekih istorijskih motiva do nekih ovako... I to su čak Katić Nataša, diplomirani inženjer arhitekture, znači radovi iz arhitekture, onda doktor stomatologije. Da. I verovatno i stomatolozi imaju taj deo umetnosti malo kad prave tu... E, evo ovde je ovaj... nakita malo, ne, nešto... Šta tu ima zanimljivo? Pa, to se... ko voli nakit, može da... Sve je zanimljivo i sve ima... da kažem svoju draž. Sad, to treba birati, odnosno svako birati kako se ova čaša dina pehar i na drugi bokal, kako bi lepo... samo uvećano malo, ovo su male količine, da se ovoga piti vino, da. Prema ukusu i prema onome ko gleda i ko voli i ko kako doživljava, znači da nije... Subjektivno, jasno. Nije prakirano sugerisati i pričati svoje doživljavište. Ono što mogu da kažem ovde je glavni predsednik i umetnički direktor Majda Nasta, gospodin Pečić Veseli, na osnovu njegove dve skulpture, ova ovde i ova, te dve. Inače, on je čuveni naš, da kažem, dizajner nakita i, da kažem, ono, dok je dosegao najveću visinu, ako to može da se tako kaže, poredi, pravio je nakit za gospođu Tačer, svojevremeno, premijerku Gvozdenu Ledi Velike Britanije. I stvarno jeste, i po ovome se vidi, po ovim skulpturama, da je izuzetno. Ovamo je nagrađen rad i pohvaljen rad na ovim vratima. Evo prvo nagrađeni rad. Knežević Molijev. I pohvala umetnosti minijaturi Ili Svetlana, akademski slikar iz Prokuplja. Znači, ona je svojevremeno dugo učestvala u našoj manifestaciji Deli svojevremeno koja se održava. Znači, Knežević Momir sa dva rada i od ta dva žiri je izabrao ovaj za prvu nagradu, a Grand Prix Tomašić Marijana, docent, magister, diplomirani grafičar, Beograd, Srbija.
ruka koja daje uvek je iznad one koje prima i ovaj, to je i da kažem neki moto. Like motiv cele priče. Da, ove izložbe. Mm-hmm. Ruka koja daje je uvek iznad one koje prima. Radovi su svi zanimati, grafike, jo. Ovaj, i sad... Meni se može da čini i nekom drugom da je možda i lakše napraviti minijaturu nego ovaj veliku, veći rad. Da li je za to potreban poseban pribor? Ne, pretpostavljam da one velike, pa, da čestice, kistovi, one kako... Da, da, sve je sve umanjenih dimenzija, na kraju je manja, manja količina boje. E sad, ovaj, to ne znači da je jedna takva mala slika, mala slika od čuvenog umetnika može da nosi i danas sam baš video na, u jednim, pošto ja na Pejsu sam prijatelj svojim svetskim muzejima, pa u Peggy Guggenheim je slikan Alberto Giacometti i njegova skulptura ptica u kavezu. Naime, kavez je napravljeno od četiri žice i unutra ptica mala. To je isto minijatura. I moji ovdje radnici se neko, vidiš, Anice, ovo je neka, ovo je svoje vremena prodato za 120 miliona eura. To je, dolara. Ovo malo 120 miliona dolara, mislim, sitno. Tako da, ovo, ako bi ovo iza ovog stajalo, ne znam, i Dali, Picasso, tako da je to bi bilo basnoslovno vredno. Ja. Imamo još neko ovdje, jer meni se čini malo interesantno. O čemu se tu radi? Ovo su skulpture u drvetu. Ovo je naš čovjek iz Jagodine, uskršnje jaje, onda isto naš čovjek beseda na Sineju iz Jagodine, to je isti umetnik, Lazić Predrag, Marijano Gavran, to je nešto, kralj, šta, ne, čije Tesla, rasprava čije Tesla, kome je pripada Tesla, zanimljivo duhovito. Onda, ovo je od metala. Nije dubore, samo se čini da je metal tako bojano. Znači, ovo su sve kamenina. Ostalka čekanje. Ali ovako sad da posmatramo izložbu, zaista meni upada u oči da imate ovdje autore iz svih mogućih strana. Znači, evo, tu je i Novi Sad, i Despotovac se pominje i ono. Zaista, izložba onako u nekom geografskom smislu sa svih strana, znači autori iz Pa da, imamo čak i iz Meksika. Gdje sad putuje posle, kad kod nas se završi izložba? U Beograd, Matici Sirenika, ne znam tačno gdje je galerija, ali će biti u Beogradu i tu se... Ista ova postavka, znači potpuno ista. Pa isto, ja mislim da će sve to tamo kod njih da stane, možda čak i one skulpture koje su u biblioteci, bit će na jedno mjesto. Evo ti umjetni Mulej Ana Marija. Ana Marija iz Slovenije. Na iz Litvanije, Benji, upada ova stolica gore. Da, vidi koliko je to realno, to, na prvi pogled se čini da je fotografija, mislim slikano. To su četkice, kakvi. Svaka čas ja skidam kapu pred takvim radovima, ali ja ne bi mogao. Ništa, Dragane, ja predlažem da sednemo još malo da popričamo ovako generalno i o galeriji i umetnosti i da na taj način nekako zaokružimo ovu našu večerašnju priču. Ono što, eto, kad napravimo emisiju ovakvog tipa, i sad, to, ja, a meni je nekako cilj kad je u pitanju emisije fokusiranje da fokusiramo se na temu, naravno da to onako rašlanimo najbolje moguće. Sa druge strane, da ne odemo u neku površnost. Pa evo ja bih tebe zamolio i kao likovnog umetnika i kao čovjeka koji je na mestu rukovodioca ove galerije, makar u funkciji sekretara Udruženja likovnih umetnika, znači Petrovca na Mlavi, da nam nešto malo u najširen smislu kažeš o umetnosti. Koja je misija umetnosti? Zašto ljudi
Neko sad pretpostavljam da ono, ma šta je to važno, bitno, zašto je potrebno i neophodno da da eto dođu da da posećuju ove izložbe, zašto je to važno da se deca posebno, da se od malih nogu eto tako nauči i vaspitavaju da oko sebe prepoznaju, da nauče da prepoznaju i percipiraju lepo? Pa da, kako da ne, umetnost po meni ima najveći mogući značaj, pored nauke koja nam pomaže da opstanemo lakše i bolje i lepše. Umetnost, pošto čovek jedini može da ima uzvišena i velika osjećanja, puna bogatih nijansi, da li su to emocije, vezane za govorni jezik, da li su to emocije boje, oblike i tako dalje, da li su to emocije u zvuku, da li je to muzika. I čovjek, pošto je, može da ima, on treba da ih razvija od najranije mladosti, još u školi, i da sa tim osjećanjima, da kažem, što češće, što više bude pored, jer mu je to najbolji i najlepši spas od, da kažem, mukotrpnog i teškog rada koji je jednoličan i monoton, sad da ne pominjem koji sve su poslovi monotoni i jednolični, i onda može da nađe, da kažem, zadovoljenje te svoje uzvišenosti na neki način u samoj umjetnosti, slušajući muziku, posjećujući izložbe, čitajući prozu, poeziju, na kraju krajeva gledajući i filmove, koji ja smatram film jednom zajedničkom umetnošću, gde su sastavljene sve tri umetnosti. E sad, ono što... Koliko je, drago... Što je jako bitno, po meni, kad ide, da kažem, i u prostoru i u vremenu, treba da uživa u stvarima oko sebe, u lepoti... Upravo to, upravo sam to hteo, da se nauči. U lepoti jabuke, oblika koji ima... Evo sada jesen je aktuelna, tu je premnogo tih i boja. Da vidi jedan takav prizor i da živi zajedno s njim i da, eto, bude on nekakav primalac te energije koje mu šalju oblici, boje, tako da. Ono što, isto bi sad mogu da kažem, da u našem, pošto i sami radite u prosveti i ja sam radio godinama, mnogo se daje značaja samoj nauci, počeo od matematike i tako dalje, a nešto što je izuzetno važno za opstanak čitavog sveta je oblik. Oblik je, džaba je sve, da ćelija, list, ne znam šta, da džaba je to moglo da postoji, odnosno ne bi moglo da postoji, da nema takav odgovarajući oblik koji mu pomaže da opstane, i ako hoćeš, kakav bi bio svet crno-beli, bez boje? Boja je izuzetan značaj, ima u samoj egzistenciji čovjeka i u našem primanju te boje koju imamo, jel, svakodnevno da gledamo. Umetnost neosporno je, znači, zapravo je ona jedan od onih pet oblika svesti, vrlo bitna, naravno, za svakog čovjeka. Koliko je bitna, govore i oni crteži iz pećina pračoveka, prvobitna ljudska zajednica. Taj čovjek je imao potrebu da zabeleži neke svoje motive, momente, situacije i tako dalje. E pa sad, idemo iz te prvobitne ljudske zajednice, dolazimo u ovo vreme informaciono-tehnološko, znači u svakom smislu ubrzano nekako, ubrzava se istorija činjenice. Koliko ljudi u ovo brzo vreme, vreme brzog života, trke za zaradom, profitom, imaju vremena tako za umetnost i za bavljanje sobom, svojim nekim estetskim potrebama i tako dalje? Pa, razvoj tehnike i tehnologije upravo treba da im da što više i više vremena nego ranije. Sad bi trebali da ima više vremena za to. Ali kao da smo u nekom paradoksu. Ali ne vredi, tehnika sve više i više osvaja, nažalost, plašim se da će tehnika potpuno da zarobi čoveka, on je neosjetno i zarobljen sada, ali će još više, i umetnost mu je spas da se na neki način odvoji od tehnike i da bude u tom carstvu uzvišenih osjećanja. Malo pre kad ste pomenuli umetnost ima magiju, magijsko u sebi. Zašto je naš
prapotomak crtao po zidu pećine. On nije hteo da ukrasi zid pećine, njega to nije zanimalo. Dovoljno bio izgled kamena kakav je bio. Ali, on je radio magiju prizivanja. Znači, životinje koje treba uloviti sutra ili kad već, on je na taj način prizivao, kao kad neko priziva neku voljenu osobu ili nešto drugo, prizivanje kiše, prizivanje sunca, lepog vremena, šta već, znači magija prizivanja, da životinje se pojave, da izađu pred njega kad bude krenuo u lov, ali ima još nešto što je još važnije radio, još jedna dodatna magija koja je od izuzetnog značaja, oni su radili magiju, odnosno ritual ubijanja te životinje na zidu. Onda su imali opet to magijsko osjećanje u sebi, da na taj način ubijaju duh i snagu onog mamuta ili koga već, i da on nije toliko strašan i opasan kad je tako na taj način ubijen u pećini, na zidu, na crtežu, i u isto vreme sebi podizali hrabrost. A priznaćete, ići u lov sa kamenom, sekirom, kopljem i lukom i strelom protiv takvih životinja u onoj divljoj šumi je bilo izuzetno teško i hrabro. Znači, tu je umetnost imala magijsko i od kad tada je počeo čovjek, to je pre 20.000 godina, do dana današnjeg ona ima magijsko. I mi, upravo ta, nazove uzvišeno osjećanje, magijsko, na kraju kraja, sve emocije i sva naša emocionalna inteligencija je magijska i ona nam pomaže da se te, na neki način odvojimo od ove krute i nazovi tvrde stvarnosti i teške stvarnosti. E sad, da, kad si govorio malo čas o tim strahovima tog čovjeka iz prvobitne ljudske zajednice, znači, a meni su na neki način dolazili slike iz ovih mnogo novijih vremena, ali nekako izgleda da je taj primarni motiv negde ostao isti. Pa su mi dve slike onako, tip možda Picassova Gernika s jedne strane, ili još možda upečatljiviji primer, Krik, Munkov. Da. Strah od, znači... Da, ajde uzmimo, evo odličan primer, Krik, Munkov. Od čega strah? Strah od praznog prostora, od praznine. Pa ima li većeg straha od praznine? Metafizika. To kod Kirika ima, na tim slikama, taj prazninu prostora. U pravnom prostoru, recimo, to je strah. Onda, biološki zabeležen najjači strah je strah od gubitka tla. Ne. Znači, čovjek kad bi padao negde, to je najjači strah. Ali ovde ja bih tada tretirao strah od gubitka, od praznog prostora. Znači, beznačaj nekog, uništavila neko koje da... On ne vidi se zašto je taj krik. Nije, ona napadnuta od nečega, pa sad krik. A kod Picassa, Gernika, to je jedna slika koja je najveća osuda rata. Tamo je, recimo, krik konja, propeto konja, koji, po tumačenju istoričara, odnosno likovnih kritičara, konj tamo predstavlja narod. Narod je u kriku, jer je slika nastala povodom bombardovanja tog mesta. Jednog grada, ne znam sad kako se zove, nije bitno. A pojavljuje se tamo i glava bika, sad bik Španije i tako dalje. A bik tamo predstavlja fašizam. Španski, jel? Dakle, otišli smo malo dalje, onako i kroz istoriju se prošetali. Vraćamo se ovde, Galerija Krug u Petrovcu. Znači, eto, još jednom da napravimo najkraći mogući rezime, aktualna izložba minijatura Majdan Art trajaće od ovog premijernog prikazivanja emisije Fokusiranje još 3 dana, negde do 23. oktobra. Odmah potom ide kraća izložba našeg autora Vale Đorđevića, Đotove. Dobro. Vinjete njegove, pa posle toga ide udruženje likovnih umetnika Petrovca u novembru. Pa će negde oko 1. decembra, da kažem, kratko gostovati izložba odreda izviđača Mlava, naše dece, i
posle toga opet nastavlja udruženje umetnika i s time se završava ova kalendarska godina, a za sledeću, nadam se da ćete tokom godine posetiti, odnosno vi redovno, Mlava posećuje sva otvaranja, tako da sva otvaranja su zabeležena. Ovdje je stvarno bilo mnogih izložbi, kvalitetnih i... Nešto što smo propustili. Ispustio sam jedna od zadnjih izložbi koja je bila isto važna i naš dobar slikar koji živi i radi u Australiji i on nije bio na otvaranju izložbe, ali su njegove slike bile ovdje. Pošto pretpostavljam da putuješ onako i posećaš izložbe ovako u makar bližoj okolini, kakva je situacija što se eto likovne umetnosti tiče u nama bliskim gradovima, tu u našem okrugu, u kraju, ono, Požarevac, Gradište, Kučevo? Pa sad da upotrebim reč, mi smo u odnosu na druge carski. Avangarda. Ne potpuno avangarda, ali po opremnosti, po situaciji. Ja sam bio u galeriji Studentskog kulturnog centra u Beogradu. Od gospođe koja vodi to. I oni, recimo samo ovaj detalj, kucaju ekserima, ekser u zid, da bi kačili slike. I tako stalno. Znači, za svaku sliku novi ekser i nove rupe. Pa ih maži. Ja kažem, Bože, Ljiljo se zove, Ljiljana Subotić, pa zašto ne stavite gore lajsnu i ove kukice, klize, to jednom postaviti, to traje 20 godina, recimo najmanje, možda i više. Pa kaže, nema para. Pa kažem, kako nema para, to ne košta puno, to nije neki veliki dar. Nema, ja kako kažem, tu treba tender, tu treba zemlju, treba ovo, ono, i oni kucaju ekstere. Koliko znam, mi u odnosu na druge izuzetno lepo stojimo i postoje. To nije idealno, ne mogu kažem, daleko je od idealnog, ali smo mnogo dobro u odnosu na druge, to pričamo u većim gradovima, Beogradu, ne mislim da je neki manji grad od nas, tako dalje. I moram da kažem, zahvaljujući lokalnoj samoupravi i predsedniku opštine Nadiši Dragoviću, mi postojimo takvi kako postoji. Još jednu stvar smo propustili, nekako da kažemo, Dragane, vezano je za te konkurse, likovne konkurse ovih na različite teme, to si pominjao, pretpostavljam da će isti ići i ove naredne godine, tako 2016. koja je pred nama. Jesi li ti kao stručnjak, likovni umetnik i pedagog, prepoznao među tim radovima, među tom decom, onako neki možda potencijalni talent koji će na izvestan način u tom nekom smislu da nasledi tu vašu generaciju, onu zlatnu generaciju petrovačkih umetnika i tako dalje? Pa ja sam to pominjao. Ovo se desilo sa Petrovcem zato što, to sam već rekao i ti mora ponovno se istaknuti, zato što je bio, pa kažem, tako važan i dobar lik iz likovne umetnosti, Emilo Kostić, profesor, pa je poveo nas i povuku i tako dalje. Sve zavisi od, mnogo zavisi od talenat, mada kažu, talenat ne može ništa da zaustavi ako postoje. Genija niko ne može da zaustavi ako postoje. Nikolu Teslu niko nije mogu da zaustavi, on je uradio to što radi, gotovo. Ili ko već drugi. E sad, ja ipak mislim da jedno i drugo, znači, i neko ko mora da ga na neki način otkrije, podstakne ako postoji talenat i da radi s njim, i sam talenat da gura samog sebe, odnosno da on bude nekakav motor. Pa to je isto kao sa Novakom Đokovićem. Svima je ta priča o njemu jasna. Tako i kod slikara. Moglo je da se dogodi samo jedna sekunda u Novakom životu, da ne sretne onu prvu koja ga trenira. Ja sam svoje vremeno gledao tu gospođu, nije više živa, ta što ga trenirala žena. Da nije sreo nju, možda sad Novak ne bi bio pobednik u Kini, već to što jeste. Tako i sa slikarstvom. Svoje vremeno, veliki slikar Đoto, koji je začetnik najboljeg perioda u istoriji čovečanstva i društvenog, humanizma i renesanse, smatra se začetnikom u likovnom smislu, njega su pronašli tako što je sedeo
čuo ovci i crtao ovcu po pesku, štapu. I prolazi su grupa slikara putujući kolima, videli ga da je dobro crta i uzeli ga i postao đoto. Da tog sekunda oni nisu prošli, on bi čuo ovci celog života i ne bi bio ni đoto, niti bi pokrenuo, da kažem, taj lanac tog perioda u likovnoj umetnosti. Mislim, ima takvih primjera mali milion. I kad je književnost u pitanju, kad je muzika. Ono što sam malo pre pričao, svako ko sluša muziku koju mu se sviđa, sad pričamo o stvarno ozbiljnoj muzici, kvalitetnoj, ne ovoj trange-frange, on odmah oseti da se u njemu nešto dešava. Znači, taj korpus tih osjećanja je krenuo da pravi svoju priču kroz čoveka, kroz ljudsku dušu, i to je sasvim jedno drugo osjećanje nego kad te muzike nema. Znači, to isto i sa slikom, sa bojom, sa konačno na kraju krava, pa period mladosti, pa se zaljubi u devojku. Pa zašto se zaljubio? Pa on zna to da objasni. Evo sad, kad su pitali Picassa, da objasni nešto šta je nacrtao. Kaže, on tome, kaže, vi volite ptiče pevanje? Kako pteva? Kaže, da volim. Pa objasnite mi zašto volite. Hajde neko objasni zašto mu se sviđa ptiče pevanje. Kaže, lepo, pa šta sad, lepo. Šta znači šta reći lepo? Lepo je jabuka, lepo je ptiče pevanje, lep je, šta znam, lepo je pečenje i tako da je, sve to lepo. Znači, jednom reču nema, ali to je ono što se unutra osjeća u samoj ljudskoj, da kažem, duši, i taj doživljaj, to je ta materija koja treba da teče kroz njega i da ga spasi, odbrani od tehnologije i I da da neki smisao životu, neku lepotu životu. On radi za mašinom, 8 sati, stalno pakuje nešto. Svakog sekunda jedno novo pakovanje. Ili, ne znam šta sve radi, šije, samo prave štepove. Ili pekar, peče na iste kifle. I sad, on mora da tog prostog posla zanata da uđe u jednu bogatiju sferu osjećanja. Jer mu to zahteva duh njegova priroda. Da. Dragane, hvala na ovoj priči, hvala na, ja ne mogu da kažem, gostovanju, mi smo bili ovde kod vas gosti. Hvala što ste nas ugostili, nas, ekipu televizije Male emisije Fokusiranje i naše gledalce. I eto, ja ću da vam poželim puno sreće i uspeha u daljem radu, da zaista bude što je moguće više ovakvih i sličnih i još kvalitetnih izložba, da imate što više posetilaca istih, pre svega ovih mlađih kategorija, jer nekako, kaže ona fraza, ali istinita naravno, da na mladima ipak sve to ostaje i oni su neki tako zalog za budućnost. Ambijent je divan. Tako da, eto, jedna preporuka svim našim gledalcima, kažem, što se ove aktualne izložbe tiče, ona će biti ova postavka još neka tri dana, ali bit će tu novih izložba i novih prilika da, eto, budete ovde. Poštovani gledalci emisije Fokusiranje, hvala vam na pažnji, bilo je to još jedno izdanje vaše i naše emisije, do nekog novog viđenja, do nekog novog gostovanja našeg, kod nekog našeg budućeg sagovornika, svako dobro vam želimo, prijatno, i hvala na pažnji, naravno, i lako noć. Ja se zahvaljujem televiziji Mlava i gledaocima koji su pratili ovaj razgovor, i puno uspeha u daljem radu, i vidimo se koje sledeće godine. Bože zdravlje, tako Bože zdravlje. Hvala još jednom, lako noć.